družimo se. A kako mi je došlo na pamet da... Mislim, to je bilo ono po društvenim mrežama, pa snimiš svoj vec, tako? Recimo, to je, najjača situacija. Znači, ja bukvalno Blaine Gajbi i on me zove kao, e, kao da snimamo ovaj challenge, ma neko, neću snimamo ono. Mislim, iz fazona, neću se blamiramo, znam da možemo da snimamo dobro, ali kao neću, jer kao vidim, ono, samo mi iskače Blaine na Instagramu, iskače mi challenge, rekao, aj. I on kao, aj, dođi kod mene, kao i šalje mi verziju. Ono kao, pošto smo imao kao ostavljen vers i kao on je snimio svoj deo i kao ti bukvalno možeš da dođeš kao snimiš. Rekao sam mu za 15 minuta se pojaviš kod mene, ja u Zemunu, on u Vojvode stepe. Ja mu rekao 15 minuta imaš se pojaviš kod mene, druže, da snimiš ovo. I pojavio sam se. I on se pojavio i snimili smo za 15, brate, i okačili smo i prošlo neko vreme. I oni su me kontaktirali. A koliko je prošlo to, mislim, ne znam kako je to. A prošlo. Jak sam izvalio taj zeznuto, to meni izgleda. Gomilu ljudi su ukačili svoje sound, mislim, svoje delove i... Previše dobri. Prošlo je 3 meseca. Znaš da je prošlo 3 meseca, bukvalno mi smo snimili i bili smo u fazonu aj sutra, zvali smo, pošto blisko sarađujemo sa Lanetom, Markom Konom, Amidžićem i tom ekipom Studio 3000, gdje je produkcija, pozdrav za njih veliki. Ono, zvali smo i tamo Blame u studiju redovno. I zvali Tri Sona Sine, da. I zvali smo ih ono kao da idemo tamo da snimimo čisto video za Instagram. Izgledat će ozbiljnije nego da sad izbacimo kao sliku, znaš, to je to. I otišli smo, snimili smo, izbacili. To je malo puklo na društvenim mrežama. Kao, bio sam u fazonu, okej, šta sad? I ništa je očekivao, hype me držao. 15 dana sam bio u fazonu, čekam svake sekunde, to je to, znam sigurno. Ako čega? A bo to, gledam, brate, zazvoni mi telefon, brate. Ubeđeni smo bili da smo prošli, sigurno. I ništa. U čast okačili ste verovali da je to. Da, iskotovo, da, ja znam, kad sam snimio, brate, prve reči, ja sam rekao, to je to 100%. Ali onda se desio moment da nema ništa, brate, ne jeli se niko. Mi se seli, brate, i ćutimo i postavimo. A čekaj, izvišno, prege, se znalo kada se završava taj challenge ili je... Pa imao je neki, gore, oni su rekli kao gotovo i prošli još mjesec dana posle toga, mi ništa. I sjećam se, 8 ujutru meni stiže poruka na Instagramu, ja se budim na tu poruku i ono od Imperije poruka, ja čitam ovako kao, poštovani Candy Boy, pobedili ste, i oko... Ček, znaš, kao kuvam kafu u Tursku i onda čitam 5. put nakon kafe, brate, da li stvarno to. Ovi se ne javlja na telefon, ja ga zovem 18 propuštenih poziva, si sigurno ima. Ja mu nemam, ja rekao, sprdaš me, pa. Mislim, kao, iskreno bio sam iz fazona, znam da je dobro, vjeti. Kao, znam i on i ja znamo koliko je dobro i koliko je kvalitetno i koliko smo jako upali u to, ali kao... Znaš, ali dobro, ispod... Iskulirali su nas ono, nisu okačili, tu smo se smorili, da, to ću ti kažem, tu smo se smorili u situaciji kače sve druge su kače. Naš, ni jedan snimak nisu okačili. Jesu jedan? Pa jesu, ali su tipa ripostovali od nekog drugog, ono. I bili smo iz fazona, ma da, nisu ni čuli, to je to, a mi smo se baš ih hajpovali i znamo da je dobro. Uvijek je on bio pesimista, naš ovdje, ja sam bio lik koji je više... Ne, bio sam u tom trenutku, jer kao... Tako da to je top, on spusti malo na zemlju, ja malo ono, istripujem se, poletim i onda se nađemo na sredini. Ali dobro, ispalo je na kraju kako treba, tako da... Ne ispalo kako treba, nego... Tek će ispasti, da, tek će ispasti. Znači, jesen kreće i to ona cijela zima, do sledeće godine leta. Daj Bože, biće, ali ćete nešto izbacivati pre toga ili jednostavno se čuvati? Apsolutno da. Znači imamo sad te projekte, leto ćemo da zatvorimo sigurno sa još jedno 2 pesme. Minimalno 2 pesme koje su ono i reggaeton i malo klubski vibe i tako to, tako da zatvorit ćemo leto sa tim. I onda plus trenac i onda nakon toga ćemo furati ono... Dalje priču. Ali guramo da izguramo neki svoj zvuk naš. Nismo u fazonu da sad kopiramo već poznato, tako da, ono, vidjet ćemo. Balkan je lokacija malo zeznuta za te stvari. Zavrnuta. Da, naš kao za prihvatanje novih stvari, ali ja mislim ako je dovoljno kvalitetno nešto, da možda uđeš ljudima u uši i u glavu. Družimo se.